Ne, okay, ali mislim da je to bogatstvo i, i meni je stvarno, imam tri sina, dve čerke i stvarno nešto prelepo. A sa koje si, više si vezan za čerke, jel tako? Pa jesam, oni ti nađu neku žicu. Nađu ti neku žicu. Ja im tri čerke, dupe mi pomeraju. Ajmo da kratko da pričamo sad o ovom neuspjehu naše reprezentacije ove godine na evropskom prvenstvu. Ja lično nisam shvatio nešto preterano tragično, momci su se borili, lepo je to sve čak izgledalo u toj grupnoj fazi. Lepo su počeli. Eto par minuta nekih nesretnih tamo protiv Italijana, ko zna šta bi bilo da tih par minuta nije bilo. Očigledno nismo imali verovatno tim za velika dela. Kako ti na sve to gledaš? Pa ja sam i komentarisao, ne znam gde sam bio na kojoj televiziji, komentarisao da nismo mi favoriti. Jednostavno iz razloga što, ajde, falio i Bogdanović, Bjelica, Teodosić i sad, ajde, vizija Pešića, kako, sad neću ni da ulazim, on je trener, osvojio sve, da li se neko uklapa u njegov sistem ili ne, on je taj koji to odluči. Ali ne možemo samo, ovo je timski sport, ne možemo samo da se osvijemo na Jokića i Micića. A, zato kažem, imamo problem sa bazom i sa kvalitetom. Onoga što mi očekujemo, mi mislimo da su svi na nivou Jokića, nisu svi na nivou Jokića. I tu mi grešimo. One utakmice, onih pet utakmica gde smo se mi svi oduševili, dobili, da, ali one neke ekipe bi možda i Vojvodina dobila. Da. Znači, nije to nivo kvaliteta. Turnirski sistem takmičenja je totalno drugačiji nego kad igraš neku ligu koja traje 7-8 meseci. Znači, ti moraš tu da i pikiraš formu, da tačno, da znaš da ti ona ide u uzlaznom nekom liniju. A ti možeš da kiksneš u onih pet, jednu ili dve, opet ćeš da ideš dalje, da li kao prvi ili treći ili kako već. Ona prva utakmica koja je bila te su najopasnije. Ja znam te kad smo igrali, mi imali smo uvek problem. Ta posle grupnog takmičenja, kad igraš tu prvu na biti ili ne biti, uvek ne ide kako treba. I mi smo tu pali Italijani u nekom ludilu po ceku im damo ljubi, tamo sve isključili. Ali on je to namjerno radio da bi dao neku drugu, nisu imali šta da izgube, dao im energiju, oni u tri minuta u ono ludilo, su napravili 12-0, ja mislim. I mi se nikad nismo ni mogli da se vratimo, jer udvoje utra Jokić ne može da pogodimo jednostavno. Nisu mogli da promaše ništa. Pa da, ali ispao je i Dončić sa Slovenijom, i Janis, i... Ali tu se vidi ono što sad hoću, sad na RTS-u kad sam bio, na finalu, tu se vidi koliko Španija zadnjih, oni su nas nasledili u tom radu i u tom svemu, koliko ona ulaže u košarku, u mlađe selekcije. Oni su ove godine, što muški, što ženski, under 18, 17, 16, 15, što muški, što ženski, osvojili 9 medalja. Ove godine. Wow. Znači, ulažu u bazu i to je ono, i oni evo sad, oni su mene podsjetili onda kao mi, ono 98, kad smo ošli, bit ćemo 8-9, ali oni imaju sistem. Scariolo to odlično radi, tačno se zna ko šta radi, svi su dole na zemlji i lagano su se dizali kroz prvenstvo. Tim su. Pa tim, a tu tim treba tim, ono što smo mi nekad bili. Ja znam kad sam bio, davo više poena i od Divca, nekad i od Danilovića, a bio sam klijent. Tačno se znalo koja utakmica, ko će da odigra i na koji način. Nije bilo bitno koliko da poena. Mi sad baš sam gledao Gurovića pre par dana negde, dao sam na mrežama gde sam video snimak. I on govori svoje iskustvo, kaže, ko kaže da smo mi među nama bili ne znam ti kako dobri. Kaže, svi smo imali jake egoe i tekako smo bili na treningu, je znamo da se da dođe i do guranja i do ovoga. Nekad traje trening i po 3 sata svađamo se, ne može niko, neće niko da ustane dok ne pobedi. Ali kaže, imali smo to kada dođe utakmica, stavimo svoj ego po strani i svi pojedinačno želimo da pobedimo. I onda, naravno, tu i trener i mora tu naravno bude neki lider u timu, da li je to bio Divac, da li je to bio neko ili... Pa kaže, ljudi, da bi pobedili moramo da uradimo to i to. Ali, naravno, ono što si ti rekao... Pa ne znam, tako što se znalo čiji, ono, zadaci čiji su. I Sale Đorđević, i Danilović, i Savić, i svi koji su tu bili, Divac, Paspalj. Tako što su znali, niko... Družili smo se, hemija je bila drugačija, energija je bila drugačija, i iz tog razloga smo išli dalje. Jer je bilo socijalizam, stalno smo izlazili zajedno, bili tu, ovi stariji vukli su nas, mlađe. Danas je to mnogo drugače. A i Željko, recimo sad to iz ovih utakmica sad što je bilo na ovom evropskom prvenstvu,
Ja sam, kad sam gledao vaše utakmice, kad je, to je naše reprezentacije, što je teže, što je jači pritisak, vi ste više motivisaniji. Znači, tu se nađe neki Danilo, Sabonis udara glavom, nervira, dođe Danilović, zakuca, da, trojku, Đorđevi, ti uzmeš loptu. Znači, drugačiji smo bili isfiltrirani svi, mi koji smo došli tu gde smo došli. Mi pod stresu smo davali više, kad smo pod stresom, nama je mozak radio 800 na sat. Neko pod stresom deluje drugačije, znači kad je dođe ta neka utakmica, on ne zna ni ono što je znao, igra mnogo loše. E pa, različito reagujemo na stres. Ali to deluje od šampiona. Mene motiviše stres, 20.000 ljudi i da igram još bolje. A ovde ispada da smo gledali, znači okej, igramo protiv nekih timova, što ti kažeš, možda Vojvodina može da pobedi. I onda sve kao 20 razlike, bravo, onda vidiš onaj sa klupe, pogađa, trojke i sve. Kako naiđemo na prvi problem, malo pritisak, Italijani, oni svi, a ne možemo očekivati što kažeš od Jokića i Micića. Ne, nemamo nivo kvaliteta kojih smo imali ranije i moramo da budemo svesni toga i moramo da radimo više. I ja zato govorim ovo šta je potrebno. Potrebno nam je da se ta košarka, ok, Beograd, ali mora da bude u Novom Sadu i da pokupimo ovde po pokrajini, ajde govorim sada o ovom severnom delu Srbije, znači da pokupimo te klince i da im damo odličan vrhunski rad i da im pričamo i da im... To je proces, ne možemo to dobiti preko noći. Ja sad to... Možemo da izmišljamo sad toplu vodu i pričamo po te, evo, ovo je problem, nemamo. Zašto nemamo? Suština je, moram da radiš. Moraš zasučaš i gde ga... Da daš uslove, da imaš adekvatne i odlične trenere, ali moraš da ih obučiš. Ja. Moraš da im daš šansu, moraš da veruješ u nje. Okej, ja to razumem, sve... Biznis i preprodaja potencijala i ovaj vredi, ali moramo nešto da promenimo da bi išli dalje, jer uskoro neće biti tako. Druge zemlje koje rade, koje su shvatili šta je suština, preći nas. Imam za vas dvojice jedno pitanje, izvini Niđo, koje mi je jako bitno baš da čuju ovi mladi koji sad dolaze i koji grade neku svoju karijeru i život. Dve stvari. Koji vam je najveći strah? I šta vas je kroz život najviše motivisalo da dođete tu da jeste? Ja, u par reči, ne moraš uopšte da pričaš puno. Koji ti najveći strah bio u životu, u tvojoj karijeri, u tom cijelom tom putu dokle si danas došao? Da, ali ono kad si mlad bio, razumeš, pa si morao tu i da se nešto... Znaš, uvek si morao da se prilagođavaš, pogotovo... Ako gledam sad ono što mi prvo navira, strah od neuspeha, ali on mi je davo, triggerovo da radim više i da idem na bolje, ali strah da ne uspem nešto. Ali, gledaj, meni svaki poraz, i svaki poraz u životu koji je nebitno, da li je to sportski, životni u nečemu što radiš, formirao me u drugom pravcu. Kad gledam svoj život s 15, na svakih 5 ja to podelim, s 15, 20, 25, 30, uvek sam bio drugačija osoba. Imao sam drugačiji pogled, drugačije prioritete životne i drugačije sam gledao na svet, generalno. I on me vaja i on me formira. I sad kad gledam sa 50, kad vidim sebe sa 30, to su dve različite osobe, ne mogu uopšte da ih snavim. Ali taj strah, ajde sad, to je strah, ili kako ja to sad, ne, da li ću da verbalizujem na adekvatan način, ali strah od poraza ili od neuspeha me je triggerao u pozitivnom pravcu da radim na sebi, jer znam koliko puta sam mislio da sam na dnu, ali otišao sam još 5 nivoa dole, pa sam se ustajao i dizao, ali suština svega, kada ideš kroz pakao, ajde, ja sad, kad prolaziš, nemoj da staneš. Znači, sužina, nemoj samo, ono što kažu Amerikanci, don't quit. Ali stvarno je tako. Bez obzira šta, hodaj, puzi, vuci se, ne znam šta, ali nemoj nikad da staneš. Svaki put kad staneš, to je znači da je kraj. Slažem se. Znači...